Dobar dan, moje ime je Marina Koprivica i hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i danas došli na tribinu Mediji ili Ikra. Inače, ja sam logoped, a danas je sa mnom moja draga koleginica Katarina Majkić, pedagog i praktičar terapije igrom. Katarina od skoro je otvorila i Play Center, tako da ćemo danas imati priliku da o igri slušamo zaista od pravog stručnjaka za igru. Ja ću govoriti o uticaju medija, o tome kolika i kakva je uloga medija u životu deteta. Kad kažemo uticaj medija, mi pre svega govorimo o elektronskim medijima, govorimo o uticaju televizije, računara, ali govorit ću i o mobilnim telefonima, odnosno takozvanim pametnim telefonima, jer uočavam da čak i deca predškolskog uzrasta sve više koriste ove telefone, pre svega u cilju zabave. Kada govorimo, znači, koja je to uloga i koliki je uticaj medija na razvoj deteta, to jeste univerzalno pitanje. Znači, ljudi širom planete, roditelji pre svega, postavljaju ovo pitanje i iskazuju isti stepen zabrinutosti, gde god. Tako da, ja ću pokušati da odgovorim na najčešća pitanja, pa pri tome, pre svega, negde roditelji postavljaju pitanje koliko dete treba da gleda televiziju, a da to nije štetno za njegov razvoj. S druge strane, koji su to sadržaji? Koji su to sve negativni uticaji preterane izloženosti medijima? Dalje, koliko dete i kada treba da krene da koristi računar, ali isto tako, da li ako dete veoma rano počne da koristi mobilne telefone, da li mi negde u bliskoj budućnosti možemo da zamislimo da će vreme koje provodi sa svojim bratom, sestrom, ali i sa svojim vršnjacima biti upravo ovako kao na slici, da će biti zajedno, ali svako u svom svetu i komunicirati putem interneta, različitih društvenih mreža sa svojim vršnjacima. Tu, a nismo tu. I ono što takođe brine mnoge roditelje jeste da li u bliskoj budućnosti ćemo i mi, roditelji, sa svojom decom na takav način komunicirati, sve više putem mobilnih telefona. I da bismo na pravi način razumeli uticaj medija, mi moramo da se osvrnemo i na to koliko smo mi dobri uzori. Koliko mi odrasli na pravi način koristimo medije. Odnosno, roditelji prisutni neka sami procene koliko ovakvih situacija kao predstavljenih na ovim slikama podsećaju na njihove porodične situacije. Odnosno, koliko su ove situacije vama poznate, da ste vi za kompjuterom, a deca gledaju televiziju i obrnuto. Ili koliko smo dostupni na svaki poziv, koliko odgovaramo na svaki poziv mobilnim telefonom, ili koliko odgovaramo na pristigle medije i koliko, ono što je jako značajno, na taj način prekidamo interakcije sa svojom decom. Isto tako, koliko podležemo uticaju javiti se odmah, biti dostupan i odgovoriti, pa te tako se to dešava i u situacijama kada vozimo, što naravno jeste dodatno
loš primer koji mi pružamo deci, a i ugrožavamo bezbednost. Znači, treba da se zamislimo koliko smo mi dobri primeri i koliko mi uspešno upravljamo medijima. I danas televizija jeste dominantan medij i kod nas, ali i u razvijenim zemljama. Pa ćemo pre svega i najviše ovom mediju posvetiti pažnju, ali takođe govorit ću i o računarima i o mobilnim telefonima. Republički zavod za statistiku u septembru 2011. godine objavio je podatak da čak 98,9% domaćinstava u Srbiji ima televizor. Znači, teško je naći, mali je procenat domaćinstava, evo ovde jednog prisutnog, koji u svom domu nemaju televizor. I zbog toga, ali slična situacija je i u razvijenim zemljama i tamo je televizija i dalje dominantan medij. Pa pre svega ću govoriti nešto o čestom pitanju roditelja koliko to vremena dete treba da provede gledajući sadržaje na televiziji. Prvo da vidimo koliko to naše deca danas provode vremena gledajući televiziju. Podaci koji se odnose na našu decu pre svega se odnose na uzrast od 4 godine i stariji. Ali zato imamo brojne podatke koji govore o tome koliko su izložena američka deca. I ono što je važno da znate, vreme koje deca provode ispred TV ekrana vrlo je slično, skoro univerzalno u celom svetu. I mi negde, s obzirom na nama dostupne podatke o izloženosti naše dece, prepoznajemo i da je to slično vreme kao što je to vreme koje provode severnoamerička deca. I ta istraživanja kažu da 40% tromesečnih beba u Severnoj Americi redovno gleda televiziju, DVD ili video. I to nešto manje od sat vremena dnevno. A na uzrastu od 2 godine 90% dece redovno gleda televiziju. Prosečno vreme gledanja jeste sat i po. Na uzrastu od 2 do 6 godina vreme je od 1,5 sat do 2,5 sata. Deca mlađeg školskog uzrasta prosečno provode ispred TV ekrana 3,5 sata u Americi, a u Kanadi 2,5 sata. Pa se onda blagi pad beleži u adolescentnom dobu. Adolescenti obično gledaju televiziju nešto manje od 2 sata, ali zato je vrlo važno istaći da u toku letnjih i zimskog raspusta deca uglavnom provode vreme gledajući televiziju i to je ubedljivo najdominantnija aktivnost. Čak i u odnosu na interakcije sa svojim roditeljima, ali i u interakcijama sa vršnjacima. Dalje se beleži da deca koja u svojoj sobi imaju televizor provode prosečno 90 minuta više gledajući programe na televiziji. I kažem, negde se prepoznaje da je to vreme slično i kod naše dece. Ono što ja u praksi znam i podatke koje dobijam od roditelja, da jeste tako. I kod nas deca veoma rano izlažu i gledaju različite televizijske programe, zatim programe na kompjuteru za koje roditelji misle da jesu edukativni. I prosečno vreme koje naša deca provode jeste negde od 20 do 25 sati nedeljno.
Sledeće pitanje koje roditelji postavljaju jeste kako to televizija utiče na dete. Mehanizam kojim televizija utiče na dete jeste učenje po modelu. Šta to konkretno znači? To znači da deca gledaju, prate, posmatraju, prate, imitiraju i ponavljaju i usvajaju nove modele ponašanja koje su videli na televiziji. Koliko će uspešno biti ovo učenje, bitno će zavistiti od toga koliki je broj ponavljanja datog modela. Dalje, zavisit će koliko je taj model ponašanja ukorenjen u našoj kulturi. Zavisit će od toga koje su socijalne reakcije kada dete krene da ispoljava određeno novo ponašanje, a vrlo često se primenjuju i nagrade kada želi da se potkrepi i podrži dati model ponašanja. Zatim zavisiće od toga koliko je dete motivisano, koliko dete negde prepoznaje dobit od datog novog modela ponašanja. Isto tako zavisiće od toga koliko i vrlo bitno koliko dete dato ponašanje razume. Kada govorimo o ovakvom uticaju televizije, onda mi govorimo o simboličkom modeliranju, jer na televiziji, znači, dete gleda simbol. Međutim, kada govorimo o direktnom modeliranju, onom kome je dete uživo izloženo, onda ćemo lako prepoznati da takav model ponašanja usvajaju pre svega od roditelja, a kasnije i od drugih osoba iz njihove okoline koji se učestalo pojavljuju. Pa su to svi oni rođaci bliski, ali su to i njihovi vaspitači, kasnije učitelji, nastavnici, a onda znamo, dobro nam je poznat značaj vršnjačkog uticaja na ponašanje deteta. Dalje, ono što je bitno da negde istaknem jeste da deca lako skreću pažnju na sadržaje koje imaju muzičke songove, koje znači prati muzika, koju prati pokret, te tako deca i lako obraćaju pažnju, ali zadržavaju pažnju na tipa muzičke spotove. A onda vi znate koji su to sve modeli ponašanja koji se nude u tim spotovima. Kada sve ovo znamo, negde lako prepoznajemo da ukoliko deci nudimo dobre i poželjne modele ponašanja, da će deca na ovaj način ih i usvajati. Te tako uloga ima, televizija može da ima dobar uticaj u tom smislu ako obezbedimo kvalitetne sadržaje. Šta to konkretno znači? Ukoliko ti sadržaji, te dečije emisije, nude poželjne oblike ponašanja, podstiču razvoj kooperativnosti, saradnje, empatičnosti kod deteta, ali isto tako onda nam je jasno da televizija može da ima i onu lošu stranu. Znači, bitno je kojim to sadržajima dete izlažemo. Ono što mi je važno da istaknem takođe, kada sam već spomenula koliko lako muzički songovi i ti kratki spotovi skreću i održavaju detetovu pažnju, onda imam potrebu da kažem par rečenica o tome kakav je utisak reklama i koliko su reklame prijemčljive i koliko okupiraju dečiju pažnju.
Ono što je važno da znate da reklame rade i kreiraju ljudi koji su za to stručnjaci i koji u svojim timovima imaju stručnjake koji obezbeđuju sve one bitne stimuluse koje će lako privući detetovu pažnju, ali i dugo je zadržati. I ono što je važno da znate jeste da proizvođači koji nude svoj proizvod deci, kao i marketinške agencije koje kreiraju reklamu, ne doživljavaju decu kao bića u osetljivom periodu, nego kao kupce. I oni žele da učine sve da taj proizvod što pre privuče pažnju deteta i probudi želju da želi da ima baš tu igračku, baš taj odevni predmet, baš tu obuću i tako dalje. Ovo mi je važno zbog toga što upravo ta želja koju deca imaju vrlo često zna da bude razlog konflikta sa roditeljima. Nemojte osuditi dete nije krivo. Razmislite o tome da li dete baš toliko treba da gleda i da bude izloženo datoj reklami. Isto tako, ono što je bitno jeste da one navike koje su vezane za jelo, šta će deca birati, šta će jesti, da li će jesti ispred televizije, isto tako je značajno, jer na taj način znamo da je gojaznost direktno povezana sa neaktivnošću, nedostatkom fizičkog kretanja, ali i tom navikom da se jede dok se gleda televizija. I o tome treba da razmišljamo. I sada bi se ja negde osvrnula na uticaj televizije na razvoj govora i jezika, što je meni posebno važno. Ono što kažu istraživanja i kada govorimo o govoru i jeziku jeste da televizija može biti dobra, može imati svoje dobro lice, ali može imati i svoje loše lice. Kritičari televizije kažu da televizija loše utiče na razvoj govora i jezika jer je lingvistički siromašna. Dijalozi koji se nude su siromašni, ne podstiču decu, nego ih negde izlažu tome da podstiču i podržavaju siromašan rečnik, kratke rečenice i tako dalje, jer se ovi sadržaji i ovakvi dijalozi u dečijim emisijama, pogotovo crtanim filmovima, ponavljaju. Međutim, sa druge strane, postoje istraživanja koje kažu ukoliko obezbedimo kvalitetnu obrazovnu emisiju, onda uticaj takve emisije može da bude pozitivan na razvoj govora i jezika. Pa jedan takav dobar primer jeste američka poznata serija Ulica Sezam i jedno istraživanje koje se bavilo ovakvim uticajem, jedna longitudinarna studija u trajanju od 2 godine, gde su bila uključena deca od 3 godine i od 5 godina, a studija je trajala 2 godine. Roditelji su naime pratili, vodili dnevnik i pratili koliko deca često i u kojoj meri prate ovu dečiju obrazovnu emisiju. Sa druge strane, deca su znači izlagana slikama i uče na imenovanju tih slika na kojima su bili predmeti i bića vezana i u skladu sa uzrastom na kome dete jeste. Nakon 2 godine urađeno je ponovo ispitivanje i rezultati su pokazali da kada se radilo o trogodišnjacima uočena je razlika, odnosno bogatiji rečnik
kod dece koja su pratila ovu emisiju. A kod dece koja nisu, a kod dece koja su imala 5 godina, ta razlika nije uočena. To je zbog toga što su trogodišnja deca imala mnogo bolji razvojni tajming. Jer deca sa 3 godine upravo su u fazi kada se njihov rečnik intenzivno razvija. Dok kod petogodišnjaka to nije u tom stepenu, odnosno u tom fokusu. Kod njih su u fokusu neke druge jezičke veštine i sposobnosti. Šta kaže negde moja skromna praksa? Da mi se danas roditelji češće nego ranije obraćaju i dolaze na savetodavni razgovor iz razloga što njihove deca imaju 3 godine, a još nisu progovorila. I kada dobijam odgovore od njih, vrlo često upravo medije su jedan od ključnih razloga zašto je to tako. Uglavnom je to preterana izloženost. Do te krajnosti da dete pre 1. godine već gleda televiziju skoro svo svoje budno vreme. Dalje, šta je tu takođe važno? Da deca imaju 3 godine, ali da njihov govor nije razumljiv za širu okolinu. Da oni govore kao deliće reči. I da ponekad ih i sami roditelji teško razumeju šta žele da kažu. Tu su bitna 2 faktora. Jedno je vreme koje deca provode, drugo je sadržaj na kom jeziku. Vidjet ćete kasnije kada vam budem prikazala prikaz jedne analize dečijeg programa zašto je to tako na ovom ranom uzrastu. I s druge strane, veoma bitno je što roditelji često daju podatak da je televizor upaljen i radi kada su oni kod kuće, bez obzira da li ga gledaju ili ne. To ne obezbeđuje kvalitetnu čujuću sredinu, okruženje. Deca pre svega govor razvijaju tako što ga slušaju, a onda i gledaju. Onda je značajna ta verbalna podrška. Ali ako vi sve to vreme na ovom značajnom ranom uzrastu imate maskiran govor, deca ga tako i primaju u nekim delićima. I njihova fonemska pažnja, percepcija i ono što je vrlo važno, diskriminacija, se ne razvija adekvatno. Ono što su istraživanja pokazala, deca vrlo rano, pre 1. godine, imaju tamo negde 5. i 6. mesec zabeleženo, imaju vrlo razvijenu sposobnost fonemske diskriminacije, odnosno uočavanja razlike u glasovima. I negde se iz tog razloga tvrdi da je to njihova biologija, da im je to dato. Ali ako se ona ne podržava i ne razvija, ona zagršljava, ona se gasi. Sa druge strane, deca i uopšte naša komunikacija sa detetom, tada mi moramo da, nije dovoljno kvalitetna, mi moramo da govorimo glasnije da bi nas čulo dete, ali da bi nas čuli i ostali ukućani. Mi naprežemo glasne žice, ali napreže i dete. Te tako vrlo rano danas beležimo pojavu promuklosti kod dece, pa i stvaranja onih zadebljanja. To jednostavno nije dobra, opuštena i kvalitetna komunikacija.
i svakako ono što se uočava kod dece ovog uzrasta, a jeste posledica uticaja televizije, ali i kompjutera, odnosno sadržaja koji se prate na kompjuteru ili na mobilnom telefonu, jeste da nama deca danas u svom govoru ubacuju vrlo često strane reči, odnosno pre svega reči na engleskom jeziku. Kad budemo imali prikaz ove analize, bit će vam takođe jasno zašto je to tako. Ono što jeste takođe pokazatelj uticaja medija na razvoj govora i jezika, ukoliko je dete više izloženo medijima, tada on negde usvaja i kraće rečenice. One su, komunikacija je kraća i konkretna, rečnik malo razvijen, siromašniji i sa druge strane vrlo su česte nepravilnosti u izgovoru glasova. Zašto je to tako? Zato što za pravilan izgovor upravo jeste važna fonemska pažnja i diskriminacija. Pored onih motoričkih sposobnosti da se dati glas izgovori. I ja bih se sada kratko svrnula na značajno istraživanje koje je uradio UNICEF i Udruženje novinara Srbije u periodu od 1. januara do 30. aprila 2014. godine i podaci su izneti u novembru 2014. Znači, veoma aktuelno istraživanje, prikazat ću vam samo neke značajne rezultate ovoga ili uvide ovog istraživanja i onda će vam biti jasnije ovo o čemu sam govorila. Znači, rađena je analiza 12 dečijih programa i uključen je javni servis, navedeni kablovski, navedeni emiteri sa nacionalnom frekvencijom i kablovski emiteri Minimax Ultra i Mini Ultra, dobro poznati kablovski dečiji kanali, je li tako, u ovom periodu. I da pogledamo koji su to rezultati. Jedna trećina programa namenjena je deci. Ono što je važno da znate, naš javni servis ima zakonsku obavezu emitovanja dečijeg programa. Dalje, ali ono što nije dobro, jeste da 65% programa namenjenog deci jesu crtani filmovi. Crtani filmovi služe u koju svrhu? U svrhu zabave, je li tako? Dečiji sadržaji se emituju u vikend blokovima od pod nekoliko sati. Jedan od tipičnih, ako sad izuzmemo ove kanale kablovskih operatera, gde uglavnom idu crtani filmovi i dečije emisije tokom celog dana. Naprimer, tipa B92, on uglavnom vikendom prikazuje ove crtane filmove u blokovima. Šta to znači? To je poruka deci da vikendom, u tom dragocenom periodu, oni u stvari dugo vremena provode gledajući crtane filmove. Dominira strana proizvodnja. I evo ga jedan od razloga zašto nama deca progovaraju strane reči. Znači, mi ih izlažemo tome. Sa druge strane, javni servis i komercijalni emiteri naši najmanje nude sadržaja za uzrast do 6 godina. Šta onda naše deca gledaju? Gledaju Ultra, Minimax, slične kanale, je li tako? I to je sve na engleskom jeziku. Sa druge strane, neki roditelji svesni toga
pronalaze programe kratke na internetu i putem kompjutera prikazuju deci. Ali i to je na engleskom jeziku. Nije redak slučaj da nama deca dođu u vrtić i znaju boje na engleskom, a na srpskom ne znaju. Je li vam to poznato? Vaša deca. Da li sada prepoznajete razloge toga? Dobro. Najveći broj emisija sa učešćem dece jeste na javnim servisima. Jedna emisija za decu je prilagođena deci sa smetnjama u razvoju, prilagođena slušno oštećenoj deci, a samo jedna emisija govori o deci. I to govore o školskom uspehu, školskom životu deteta, ali emisije vezane za mlađi uzrast i na tu vrstu senzibilizacije nemamo. Ove dve emisije su emitovane na drugom kanalu Radiotelevizije Srbije. Dalje, deca iz marginalizovanih grupa nisu vidljiva u dečijem programu. Mi imamo tako jednu idealnu sliku. Ako znamo u kom vremenu živimo, u kom trenutku živimo i koliko je bitno deci pružiti realnu sliku, onda svakako ovo jeste jedan bitan nedostatak dečijeg programa. Većina emitovanog programa nema interaktivni karakter, niti podstiče razmišljanje ili učestvovanje u temi. Život na selu predstavljen je u dve reprizne emisije, Priče iz Nepričave i Neven. Ove emisije sam ja gledala, nisam još bila jako mala, ali bilo je to zaista davno. I ono što je interesantno u ovom istraživanju, Priče iz Nepričave su vrlo visoko ocenjene i od strane dece i od strane roditelja. Najzastupljenije teme, pogledajte, magija, transformacija, čudovište, nasilje i borba protiv zla. To nudimo deci. A najmanje je programa koji se bave higijenom, zdravlje i ishranom. Kakve im modele nudimo? Javni servis ima urednike koji se bave dečijim programom, odnosno urednike dečijeg programa, dok ovi ostali emiteri sa nacionalnom frekvencijom, oni nemaju urednike, a imaju program namenjen deci. Veliki je broj repriza, to ne bih komentarisala, toga smo svi jako dobro svesni. Devojčice negde više gledaju televiziju, a dečaci više za računarom vremena provode. Značajan broj dece prati sadržaje koje prate i ostali ukućani. I to je više u seoskim sredinama. Šta mislite, zašto je to tako? I, ok, ali taj TV uređaj onako ima centralno, počasno mesto. U selima ne ima zabave puno, tako da ono... Pa ima, ali oni koji žive na selu baš ne misle skroz tako, to više sad mi pomišljamo koji živimo u gradu, kakve sve prednosti selo ima, je li tako? Ali ovo je rezultat istraživanja. Roditelji, ovo je jako značajno, roditelji ne prate dovoljno šta im deca gledaju, niti s njima dogovaraju i planiraju šta će gledati. Dogovaraju i planiraju šta će gledati. Pa istraživanje kaže da 80% dece sama bira šta će gledati. 70% navodi roditelja, navodi da ne bira detetu šta će gledati, ali da prate šta dete gleda. I samo jedna trećina ne zna
greška. Jedna trećina ne zna ni šta dete gleda. Deca čiji roditelji imaju visoku stručnu spremu manje provode vremena gledajući televiziju od dece roditelja sa nižom stručnom spremom, ali nema podatka za druge medije. Ovo se odnosi samo na gledanje televizije. U popunjenom upitniku učestvovalo je 1/4 očeva i 3/4 majki, što nam nekde govori da i dalje majke su te koje najviše brinu o deci. Najslabija tačka dečijih TV programa jeste, to vam je jasno, vaspitno-obrazovni program. Koliko je on važan, o tome sam već govorila, a kod nas ga je veoma malo i ima dosta repriznih sadržaja koji, ruku na srce, danas već i nisu aktuelni. I zaključak je da je potrebno bitno unaprediti dečije TV programe u Srbiji, da budu savremeni, interaktivni, participativni, inkluzivni i sa što većom učestalošću domaće produkcije. To je jako važno. Važno je da nudimo deci sadržaje koji su u skladu sa našim sociokulturnim kontekstom i koje govore o našoj deci. I da ih izlažemo pre svega našem jeziku. Ok, da deca uče i da počnu da uče rano i drugi jezik, i to je negde pre svega engleski jezik, jel tako? Ali to ne sme da bude na uštrb maternjeg jezika. Istraživanja kažu da deca gledajući televiziju mogu da nauče strani jezik kako ga oni uče, posmatranjem. Je li tako? Da. I opet, koliko će u tome biti uspešni, zavisi od svih onih faktora koje sam navela. Ali ono što je bitno jeste da to ne sme da bude na uštrb maternjeg jezika. I da to treba da bude briga roditelja, da bude jasno strukturirano. I kada govorimo o, to bi negde bilo, uticaju televizije, kratko samo, ja verujem da vi sad već prepoznajete da je uticaj računara vrlo sličan, da je pitanje mere i pitanje uticaja, pitanje vremena koje dete provodi za računarom, sa jedne strane, sa druge strane, šta dete, koje sadržaje, kojim sadržajima se bavi na računarima. Negde je namera roditelja dobra imati računar, pre svega u obrazovne svrhe. Ali deca nekako najviše vremena, kad govorimo o ranom uzrastu, provode igrajući igrice. A s druge strane, opet, ako govorimo o obrazovnim sadržajima, oni su uglavnom na engleskom jeziku. Malo ih je ili nimalo na srpskom jeziku, ono što nalazimo na internetu. Ali zato postoje dobri edukativni CD-ovi koji zaista mogu na kvalitetan način da podstiču i razvoj matematičkih pojmova i razvoj govora i jezika, i mislim da deci pre svega njih treba nuditi. Deci nekako, decu što više treba štititi od te lakoće i dostupnosti interneta. Jer posle je kontrola teška, pa pre svega zbog postojanja i upotrebe mobilnih telefona. I kad govorimo o mobilnim telefonima, onda kažem, ta vrsta lakoće je vrlo bitna. Kada mi nekako detetu najpre ponudimo mobilni telefon? U trenucima kada dete treba da bude mirno. Ako smo kod doktora, pa treba da čekamo, ako smo u pošti, banci, ukoliko putujemo, onda nekako, i uvek smo mi, roditelji ti, koji ponudimo. A onda je teško posle reći ne. Zato razmislite o tome koliko kao zamena mobilnom telefonu možete da ponesete knjigu, neku slikovnicu,
ili možete da ponesete neku igru društvenu, kratku, ili možete da pričate priču detetu, da iskoristite to vreme za razgovor, a da budete svesni da nuđenje mobilnih telefona ima značajne posledice. Šta hoću da kažem i šta mi je jako važno negde da vam skrenem pažnju, jeste da mobilni telefoni, pored toga, imaju i jedan deo lošeg uticaja koji nosi zračenje. I što je dete mlađe, taj uticaj je veći. Ono što možete da pogledate i u tom pravcu da se edukujete, danas Telekom ima na svom sajtu preporuke za pravilno korišćenje mobilnih telefona, pa bi vam toplo preporučila, vama roditeljima i svim ostalim, da to pročitate i da negde u skladu sa tim preporukama i dozvoljavate deci da koriste mobilne telefone. U ovom bloku toliko. Na kraju našeg druženja govorit ću vam o preporukama za korišćenje, pravilno korišćenje medija. A sad je vreme da čujemo kako treba da se igramo. Pa hvala Marina. Ja znam da vam je ovo bilo jako zanimljivo i pre svega vrlo blisko, pogotovo vama roditeljima koji ste svakako, pretpostavljam, svakodnevno u dilemi šta i koliko od svega toga. I svi znamo da su nam danas deca jeli izložena ne samo televiziji, nego i tabletima, jeli, kao što si rekla, i mobilnim telefonima, i androidima, i igricama. I upravo si me sad podsjetila na kako jedan istraživač jako lepo govorio o tome, sad kada si pomenula kako mi u stvari roditelji najčešće idemo linije manjeg otpora, pa u čekaonicama, jel, gde kad treba negde čekamo, damo detetu mobilni telefon. E, taj istraživač je godinama, 30 godina unazad, pratio, inače se bavi igrom, terapeut je igrom, bavio proučavanjem igre, dečje igre na aerodromima. Dakle, stalno je gledao, pošto mu je to negde profesionalna deformacija, čega se deca igraju. Pa je onda uočavao, jel oni uzmu, ne znamo, dve neke čačkalice, šta god tu nađu. Znači, opisuje neko vreme kako je to nekad izgledalo i kako to izgleda danas. Dakle, danas kada kaže da ne može ono prosto da vidi ni jedno dete da sedi ili da se nečega igra, nego svi imaju tablete i svi imaju, sami znate, jel, ako ste putovali avionom, koliko vremena se provodi na aerodromima i koliko to zapravo nam sad predstavlja poteškoću, kako da, jel, zabavimo dete. Najčešće se pitamo i stavljamo sebe negde u tu ulogu zabavljača deteta i neko ko treba da ga, jel, animira. Zaista istraživanja potvrđuju da pod uticajem svih ovih medija danas, gde sve skače, gde je sve jako šareno, gde je sve nešto hiperintenzivno, opada kapacitet, deci opada kapacitet za igru. Za onu pravu, dakle, autentičnu igru. Zašto je to tako? Nije uopšte nelogično, jel, da negde zaključimo, jer s obzirom da sve ove igrice, sami znate, jel, kako su dizajnirane, da su toliko hiperstimulišuće, toliko prosto uvuku dete u tu neku brzinu, stalno nešto proleće, stalno nešto još, jel, stalno se povećava nivo aktivnosti. Zapravo, dete kad ostane bez tako jake stimulacije, ne zna, ništa mu nije zanimljivo. Dakle, ono dođe, jel, klimaju neki roditelji glavama, sve mu posle toga bude jako dosadno, jel tako, kao šta sad da radimo sa ove dve igračke, kad to ništa ne šljašti, ništa ne dreči, ništa ne, nije toliko intenzivno. Tako da zaista pod uticajem negde preterane upotrebe, Marina je jako lepo govorila da postoji jako dobra strana korišćenja medija, ali da negde, jel, koliko zapravo skrenemo u tu priču i evo često roditelji pričaju, jao, jedva čekamo da izađemo iz zime, ne znamo više šta ćemo, jel, u kući, čime da se igramo, kako da se zabavimo, jer kao što je Marina rekla, igrališta danas više nisu tako bezbedna kao nekada da bismo puštali decu da se samostalno igraju. Tako da je ovo zaista negde značajna tema i značajna je prvenstveno za nas roditelje koji
u stvari imamo ključnu ulogu u tome da ponovo vratimo negde igru u svakodnevne aktivnosti naše porodične, s obzirom da danas deca idu dosta i na neke sportske aktivnosti, i u igraonice, i na rođendane, dakle toliko im je nekako svaki dan strukturiran, isplaniran i da negde zaista ne ostane vremena za ono što je bazična zapravo potreba deteta. I danas, evo, da u stvari sad počnem od onoga od čega sam, što sam planirala da počnem kada mi je negde ova tema onako i predložena da govorim o njoj, jer je ova tema zaista kojom se ja bavim, jer pored aktivnosti gde negde radimo razne treninge za roditelje, šta su to značajne igre koje stimulišu dečiji razvoj, ja se bavim i terapijom igre, dakle to je jedna posebna funkcija igre koja nam negde olakšava odnos sa detetom i traži zapravo taj kanal komunikacije kada dete negde u nekom trenutku postane zaglavljeno i ne može da iskaže šta se zapravo dešava u njemu. Tako da su to neke od funkcija i igre koje mi vrlo lako zaboravimo. Jer često govorimo igra, igra, danas se jako puno priča o igri. I evo kad pričamo i o medijima, jako nam se puno nameće jedna jedina funkcija igre, a to je edukativna. I na svakoj reklami ćete čuti edukativna igračka, ovo je edukativno, ono je sve nešto edukativno, slikovnice, sve je edukativno. Ja danas zaista se ne sećam kada sam čula i neku reklamu za slikovnicu, a da nije edukativna, da nisu negde u prvi plan stavili neko emotivno-estetski doživljaj, dakle prosto jedna slikovnica ima mnogo više funkcija nego što je zapravo edukativno. Tako da se u poslednje vreme sve svodi na taj negde nivo priče da je igra, ima samo tu osnovnu funkciju koja je edukativna, a zapravo igra je ključna alatka, urođena alatka deteta da prorađuje sadržaje koje u toku dana doživljava. E, to je ono što mi negde zaboravljamo. Evo, kad pominjemo ove medije i uopšte situacije svakodnevne u koje dete dolazi, nekad pomislimo, Bože, koliko informacija to dete primi. Jel' tako? I često nam se dešava i da nam se dete budi noću i onda pa znam, jao, vidi sad nešto sanja ili razmišlja o tome šta se desilo u toku dana. Dakle, negde pod uticajem medija, pod uticajem dugog gledanja crtanih filmova koji traju 2-3 sata, pa onda malo tablet, pa onda malo mobilni telefon, mi zapravo ne ostavljamo vreme detetu da integriše sve te sadržaje koje su došle do njega u jednom kratkom vremenskom roku. I pošto i ja, kao i Marina, dugo smo radile u vrtiću, negde vrtićki kontekst je ono naša prirodna kuća, i vaspitači jako dobro znaju kada stavljaju igru u tu edukativnu funkciju, kako motivišu decu, pa onda im postavljaju pitanje, uključuju decu, deca uče čulima, moraju sve da pipnu, da vide, da osete, da probaju, da kažu, da popričaju, i onda onaj završni deo koji je deo integracije. To svaki dobar vaspitač jako dobro zna koliko je važan taj završni deo gde sad svi ti sadržaji koji su negde došli do deteta treba da se nekako lepo spakuju i da ih dete složi. Tako da je to nešto što je zaista značajno za nas roditelje, da ne zaboravimo koliko igra ne samo da podstiče dete da usvaja neke nove sadržaje, nego igra zaista ima veoma značajnu funkciju u zdravom odrastanju deteta. Dakle, malo pre, i kad si pominjala lekara, sigurno ste imali možda situaciju da se dete uplašilo, recimo, od lekara u nekom trenutku, ili neke druge situacije, se uplašilo psa, pa vam se desilo kod kuće da proigrava to kroz igru, da sad ima potrebu da recimo nekoliko dana uzastopno stalno igra, stalno se igra jedne iste igre. Dakle, to je igra, dečja igra ima neku svoju logiku. Dete se igra sve vreme toga dok to sebi ne objasni. Dakle, deca, verovatno prepoznajete neke slične situacije, deca najčešće ne razumeju sve te sadržaje koje doživljavaju i putem igre ih objašnjavaju i slažu taj svoj negde jedinstveni puzzle utisaka. Šta i kako igraju se, i samo odjednom primetite da su prestali da se igraju te igre i sad kreću na nešto drugo. Dakle, znači da je taj proces zaokružen.
Takođe, kad govorimo o igri i roditeljstvu, igra je zapravo ključan alat, ključno oruđe u kojem se mi povezujemo s detetom. Igra nam daje, prosto nam otvara jedan kanal bliskosti, razvoja bliske veze. Baš sam juče pričala Marini, ne znam da li ste čuli za program Baby Bonding, trenutno se realizuje u Novom Sadu, i to je program za mame i bebe. Dakle, to učestvuju bebe bukvalno od 2 meseca pa do 6 meseci, uglavnom imaju 3 ili 4 godine. I ja sam neko ko učestvuje jednim delom u tom programu i zapravo učimo mame kako da razvijaju odnos, kako da se povezuju sa svojom bebom. I šta je meni zapravo najinteresantnije u celom tom programu, sve one igračke koje su mimo negde, jel, pošto pokazuju mamama i kako da naprave zvečku i kako da naprave neke kotrljajuće igračke u kojima dete, ono kad kreće da puzi, podstičemo prosto motoričke aktivnosti, decu ne fasciniraju toliko koliko mama sama. Znači, mama je ključna figura, ili tata, naravno, ali sada ako govorim, nemamo ovde, imamo tatu, je li tako, jednog, izvinjavam se tati, i tata je naravno, obično, poseća se da tati i tata, kako su oni zapravo najopušteniji u igri, nisu toliko, i rade ono najznačajnije za razvoj deteta, zato što se jako lepo, spontano igraju sa decom, dok mame više preuzimaju ovu edukativnu funkciju, da ja njega naučim životinje, boje, pa onda sve ostalo, a zapravo propuštamo taj ključni moment gde razvijam odnos sa detetom. I prosto da se vratim na primer iz ovog programa, tu stavljamo kapice, dakle mame stavljaju kapice sa kićankama i koristimo intenzivne boje, šaleve, marame, i onda se mama bebama obraća, pravi mimiku, ispušta prijatne glasove i prosto neverovatno kako se bebe smeju. Znači, to je smeh celim telom, jer zapravo je mama ta od koje dete uči. Zapravo se pod uticajem mamine mimike, raspoloženja, luči taj hormon rasta. Razvija mozak. Dete tako jedino na taj način uči. Čim mama onako stavi onu kapu i krene nešto i mimikom, pa ga podrža, pa se smeje, dete, prosto je to neverovatno kako, jer ja kao neko ko je praktičar, i jako puno pratim sve savremene teorije, jako volim kad se to zaista vidi u praksi. Dakle, sve ono što je nešto mimo tamo, do čega, šta dete može da vidi, povuče s nekim kanapčićem, zanimljivo mu je, ali ne proizvodi zapravo takav efekt kako samo lice mame. Nedavno smo čak, evo, i pripremajući se za ovu tribinu, gledale i neki, kako se razvija dečiji mozak, i isto uticaj medija, uticaj interneta, uticaj svih ovih tehnologija, i u jednom trenutku jako su lepo prikazali kao onako animirano mama, dete i kontakt oči u oči, onako lampice, kako mama priča, dete sluša i smeje se pritom, i kako mu se razvijaju sinapse. Dakle, da je zapravo ključni deo kad želimo, jel, i stalno smo nešto u poslednje vreme opterećeni tim edukativnim delom, jel, kao dete mora nešto da nauči, zapravo dete uči od nas. Od našeg govora uči modelovanjem, uči onako kako se mi zapravo postavimo i koliko smo negde spremni da se fokusiramo na dete. Marina je govorila i o govoru, koliko je zapravo, jel, taj, deca uče po modelu, uče onako kako čuju od nas da govorimo. Tako da nekad i u razgovoru sa roditeljima često čujem da ih opterećuje upravo taj deo priče, ali čak i sad malo, ja bih sad i da mu čitam knjigu da nešto nauči, malo bih i da gleda televizor, svega bih, jel, pomalo, gde zapravo, kako to sve negde da spakujemo. I kad govorimo o toj zajedničkoj igri, jedan na jedan, to nije nešto što treba da traje ceo dan, i to nije nešto što je neophodno traje 5 sati, neki je 15 minuta, neki je pola sata, ali je to fokusirana pažnja. Bez da i nas prekida telefon, znamo da nam stalno stižu poruke, stižu mailovi, dakle onda dete odustaje.
Ako mi sednemo i kažemo dete nas pozove u igru i mi sad krenemo da se igramo s njim, ali u tom trenutku, čekaj sad, ne znam, kipi mi supa, ja. To su naše najčešće svakodnevne situacije, ili neko me pozva ili stiže mi poruka na Viber i ukoliko prekinemo tu igru 15 puta, naravno da će dete odustati. Dakle, važno je da negde čak pre nego što počnemo da se igramo, zaista planiramo da sve to isključimo i sad sam samo sa tobom i pratim tvoja interesovanja. Dakle, tu sam za tebe da se igramo ono čega ti želiš. Negde, kad govorimo uopšte o tom odnosu majka i dete ili tata i dete, igra zaista ima ključni, hajde da kažem, ključni faktor, jer često igrajući se na takav način mi jako puno saznamo o detetu. Dete često ne zna da nam kaže šta se dešava, da li ga nešto muči, da li se nešto desilo u vrtiću. Mi često insistiramo, to mi je vrtićki ljudi, vrlo dobro znamo kad roditelji dođu po decu u vrtiću, odmah ga pitaju šta je bilo u vrtiću, šta si jeo, šta si učio, a dete ne zna, nema pojma, prosto ne može tako da verbalizuje i obično mu je pri samom izlasku iz vrtića i previše utisaka. Tek možda popodne, ono predveče pred spavanje, verovatno ste to i primetili, kada ste stvarno onako u opuštenoj nekoj klimi i atmosferi, dete vam nešto ispriča ili kroz igru na neki način primetite šta je to što ga je opteretilo ili što ne razume, pa imate priliku da mu date dodatno pojašnjenje. Druga stvar koja je nekako u savremeno doba jako prisutna jeste to da je sve dizajnirano od strane odraslih za decu. Evo, pogledajte igračke. Dakle, sve to je hiperprodukcija igračaka koje su sve dizajnirane onako kako odrasli misli da treba da izgleda, a u stvari, kao što je Marina rekla, zapravo je to industrija igračaka koja nam negde gleda decu kao svoje klijente, odnosno kao vrlo su zgodni za profit. To svi vrlo dobro znamo. I negde često smo u situaciji da kupujemo deci te igračke koje nemaju više funkcija. Mi kad kupimo onu gotovu igračku koja predstavlja nekog lika iz crtanog filma, dete će ga teško stavljati u neke druge funkcije, igrati se na neki drugi način. Tako da je zaista jako dobro imati u vidu to da možemo zajedno da pravimo igračke. Ne znam da li ste probali zaista da napravite. Da napravite neku, da zaista napravite neku igračku, onako kako dete želi da ona izgleda. Kažem, ne samo da su igračke dizajnirane od strane odraslih, već su i igrališta dizajnirana od strane. Sve je dizajnirano nekako od strane odraslih i uvek mi odrasli znamo šta je najbolje za dete. A zapravo, sve više govorimo o toj nekoj participaciji dece, učešću dece, sve kao nešto decu pitamo, a zapravo dece najmanje ima u svemu ovome, nego im se sve tako spolja nameće i negde tako servira i plasira. Tako da negde zapravo jeste ta ključna uloga vaša u igri, gde ste fokusirani, gde ste zapravo u tom odnosu jedan na jedan sa detetom. Druga stvar, kad već govorimo o ovoj industriji igračaka, volela bih da pomenem da sve više imamo ove igračke koje skreću tu direkciju sa odnosa roditelj-dete, a to su kuca sveznalica, jel su vam poznate te igračke? Lončić, Meda priča priče, ima ih puno. Molim? E, da, mačak Tom, ali recimo posebno taj kuca sveznalica koji, ali pipneš ga ovde, on sad ne znam šta kaže, ovde onaj lončić i znam da posebno roditelji, jel, dece ranog uzrasta, uglavnom pitaju, gde ste to kupili, kakvi su vam utisci, jako ih zanimaju te igračke, jer uvek negde s aspekta, jel, svi mi roditelji razmišljamo, da sad ne propustimo neki ključni period, kad ćemo ga nešto naučiti. Kad ćemo ga, jel, spremiti za fakultet odmah, za prijemni ispit, da direktno, da ne zakasni slučajno za prijemni ispit na fakultet. A zapravo igračke kao što su kuca sveznalica, kao što je taj lončić,
skreću direkciju. Dakle, rade ono što treba da radi roditelj. Radi ono što treba da radi baka, ne znam da li ste baka ili tetka, ili, dakle, radi ono što treba da radi ljudski glas. I brzo im do, tako je, pa tu nema mimike, tu nema duha, tu nema ljubavi, tu nema ono što mi unosimo autentično, ono što je naše. Oni to stisnu, kliknu i doviđenja. Ovaj. Ja se sećam onih nekih kornjač, pa se stisne ono triangle, na engleskom pričaju ove znake, matematičke, ovaj, geometrijske oblike, čoveče, ne mogu da se setim. Da, ono šta je square, ne znam, triangle, dakle, sigurno ste viđali ovaj, takve igračke i imali, naravno, jel, da je to da propustimo. A zapravo negde, ovaj, mi to znamo i to su naše bake jako dobro znale, da je ljudski glas, da je priča koju mi detetu ispričamo, da je ona cupkalica koju mi njemu na kolenima ocupkamo, pa makar ono sad imalo i 6 godina, ovaj, ali jel nešto sad kao zajedno radimo, je mnogo značajnija od onoga što će kuca sveznalica da mu ispriča. I to je negde vrlo, vrlo važno da imamo u vidu. Takođe, negde sve više smo svedoci toga da imamo jako puno igračaka u stanovima. Ne znam da li bi se složili sa tim. I da u nekom trenutku svi počnemo da ih preskačemo. Svi počnemo da ih preskačemo, ne znamo više šta da radimo sa njima, ali oni non-stop stižu, rođendani, ne znam, nove godine, uskrsi. Dakle, sve se nekako svelo na to da kogod nam dolazi u kuću, on donese još neku igračku i onda šta se dešava? Mi ih najčešće trpamo u one koševe velike, u korpe, jer nemamo više gde da ih skladištimo i na taj način opet utičemo na onaj kapacitet za igru o kojem sam vam pričala. Dakle, dete će se vrlo lako demotivisati da se igra kad ne može da nađe neku igračku koja mu treba. Ili kada ima pun koš nekih sitnih igračaka koje zaista ne zna šta će sa njima. Verovatno se sećate, mada vidim, uglavnom ste dosta mlađi od mene, ali sigurno ste imali možda kao mali 2 ili 3 lutke, ili jedan dvorac, ili i znali ste jednu barbiku koja je imala svoje ime. Jel' tako? Ovaj, samo jednu koja je imala svoje ime, koja je imala neku svoju funkciju, kada je posebno pažena, negovana, s kojom ste imali zaista neku čaroliju. A danas, kada imamo 20 lutki i dete kad krene da im da ime, ono zaista sutran zaboravi, više ne može ni. Više ne daju imena, ono kao, da. Tako je, više, tako je. I zaista je jako važno, ukoliko želimo da im pomognemo da se igraju, da strukturiramo taj prostor koji je za igru, da smanjimo broj igračaka na taj neki optimalan broj, dakle na 2-3 lutke, ne znam, 3 autića, na ono što dete najviše voli, da podsjećemo da dete kombinuje. Mi jako puno radimo i s vaspitačima, znate kako sad ja u vrtićima često nema novca da se stalno kupuju igračke, pa vaspitač sad ima, na primjer, problem ako je kocka uzeta iz tamo nekog kutka i stavljena u kuhinju na tanjir. Kao to ne, moraju da se čuvaju kocke. Zapravo, to je način na koji razvijemo kreativnost. Dakle, da podsjećamo decu da te igračke koriste na milion različitih načina. Dakle, ne samo za ono šta im je negde prvobitna uloga, jer jeste nam zapravo cilj da razvijamo i kreativno mišljenje i negde razmišljanje, način na koji neku stvar možemo da upotrebimo. Sad kad smo pominjali, evo i vi ste se setili tih igračaka, jel, iz ranog uzrasta, kad to pipkamo, ovaj... Sigurno su vam deca za prvi rođendan dobila onu igračku gde treba da se ubace razni oblici u, jel tako? Međutim, dete negde s godinu dana prepoznaje krug i negde jedino krug može i crvena boja ga privlači da... Ovaj, međutim, jel tu piše da je dete na tom razvojnom uzrastu da bi ono sad trebalo da uči da zvezdicu ubaci u... Ova, i šta često dete uradi? Otvori onaj deo donji, ne znam je li vam se to dešavalo, i nagura sve unutra. Što je fenomenalno, jer ako vam je cilj da ja ovo uguram, izvolite, može i na ovaj način. I to je stvar koju treba zapravo da pohvalimo. Znači, on je našao zašto bi to se zove konvergentno i divergentno mišljenje, objasnit ću vam šta to znači. Mi moramo da završimo, da, evo, žurimo. Dakle, kad kažemo konvergentno mišljenje, znači da jedan problem ima jedno rešenje.
E to, ta igračka uči decu da mora zvezdica da ide u zvezdicu, krug u krug, a divergentno je zapravo da može da ga postičemo da na različite načine koristi te igračke. S obzirom da nemamo puno vremena i da je negde, ne znam, ovo moja tema o kojoj ja mogu 3 dana da pričam i ja jako puno radim sa roditeljima, posebno iz okvira filijalne terapije, gde učim roditelje kako na jedan poseban način da vode dete kroz igru, kada postoje neke krizne situacije, ali ključno mi je da sad kroz ovu tribinu zapravo ponesemo tih par nekih suštinskih pitanja, a to je da svedemo zaista igračke na neku optimalnu meru, da se igramo s detetom, da imamo tu fokusiranu pažnju jedan na jedan, koja ne mora čak ni da bude s igračkama. Važno je da se smejemo, da nam je prijatno u svemu tome. I važno je da gasimo televizor. Verovatno će Marina još to pomenuti. Nama često pasivno stoji televizor negde sa strane, a mi se igramo s detetom. I kako krene reklama? Posebno ona reklama koju dete zna, jer dete sad kažu ima pažnju koliko je jedna reklama, dakle, i čim zna, ono, tog trenutka ustaje da pogleda tu reklamu, jer deca vole poznato ono što se ponavlja, i već to više nije to. A stalno upozoravaju na stručnjake kako deca danas nemaju pažnju, a zapravo mi negde doprinosimo i tekako tome. Stalno ih nešto prekida. Dakle, zbog toga je važno da nam televizor ne stoji pasivno, nego da ako gleda televizor, to će još Marina reći, onda ga gleda, roditelj interpretira, komentariše te sadržaje, ako se igramo, onda se igramo. Ili ako se dete samo igra sa igračkama, onda se samo igra. Tako da negde mi je važno da ponesemo sa, evo, ovog kratkog nekog 20-minutno, koliko je već bilo, izlaganja, da igra nije samo nešto što koristimo u edukativne svrhe. Da je igra nešto što je bazična, nasušna potreba deteta da složi sve te utiske, da procesuira, da objasni sebi sadržaje. Kroz igru prosto nema emocije koju dete ne proradi kroz igru. Dakle, tu imamo uopšte upoznavanje i sa sobstvenim, jel, emocionalnim iskustvima. Vi znate kako, jel, dete kad se rodi, ne znam kome se rodio, mlađi brat ili sestra, pa dete ima potrebu da neguje onu lutku, a da je voze u kolicima, pa se onda tu postavi pitanje muške, ženske igrače. Uvidi ga, on je dečak, tamam posao. Dakle, nema muških i ženskih igračaka. Potpuno je u redu i da dečak neguje bebu, jer naravno i kad poraste kao tata negovaće bebu. Danas nemamo više, na svu sreću, tako izražene te polne uloge i tata je važan. Malo nam je bio zapostavljen tokom ovog susreta, ali svakako i podjednako važan u odrastanju kao model svom detetu. Možda, eto, da završim ovde ovaj deo, pa ukoliko nam ostane vremena, možemo da pričamo i da diskutujemo. Ostavit ćemo vreme za pitanje. Da postavljate pitanje. Da, zato posebno imam potrebu da vodim računa o vremenu. I onako kao što sam najavila u ovom delu, volela bih da na kraju vam da preporuke kako da koristimo medije i da sam tim odete kući. Ja se nadam da roditelji pre svega nešto od ovoga će već primeniti, ako ne danas, večeras, onda sutra. Kad im se slegne, kad procesuiraju malo. Deca mlađe od 2 godine ne bi trebala da gledaju televiziju. Deci mlađe od 2 godine, kao što je Katarina spomenula, ne treba ništa više od kontinuiranih emocionalnih interakcija sa roditeljima i pre svega sa majkom. Nikakve igračke posebne, nikakvi posebni programi, samo im trebate vi. To je glavni motiv i to je glavna pokretačka snaga razvoja. Govor se, ja ću opet govor da istaknem, jezik, govor se ne razvija samo sebe. Nema svrhe da dete uči i bogati svoj rečnik ako ga neće koristiti. Dete počinje da govori zato što želi sa vama da komunicira. I zbog toga zaista veoma važno, do 2. godine ne izlažite decu ne samo televiziji, ni bilo kakvim igricama na telefonu, ni bilo kakvim programima edukativnim na kompjuteru. Trebate im samo vi.
i kako u literaturi, volim taj izraz da u literaturi negde nailazim da se to zove govor usmeren na dete, ali isto tako se zove majčin govor i obezbediti majčin govor i obezbediti dobro lice. I to je najvažnije u ovom periodu. Dete starije od 2 godine ne treba da provodi više od 2 sata dnevno gledajući televiziju ili prateći bilo koje, koristeći bilo koji drugi medij. Program treba da odgovara uzrastu deteta i ne sme da sadrži bilo kakve oblike nasilja. Neke zemlje kao Kanada su to vrlo restriktivne i njihovi televizori u toku proizvodnje ugrađuju se ti čipovi, sad ja se baš ne razumem mnogo, ali kojima se stopiraju programi koji nisu namenjeni za deci i koji, odnosno u kojima je izraženo nasilje. A dečiji programi ne smeju da sadrže bilo koji oblik nasilja. I program treba koristiti pre svega one programe koji imaju vaspitni uticaj, pre svega, a onda i obrazovni. I ono što je jako važno, napraviti raspored aktivnosti ili ono što zovemo dnevni ritam dana deteta, gde biste, ako je dete mlađe ili ti malo, vi pravili pre svega ta ritam, a kasnije zajedno sa njim. I gde na taj način ćete lako isplanirati i vreme za igru, ali i vreme za gledanje televizije, ali i sve druge aktivnosti koje dete u toku dana ima. Napravite izbor sadržaja koje dete gleda. Ako je dete veće, već tamo negde u 4 godine, vi sa njim možete da dogovorite i razgovarate o tome šta će da gleda. Kada je emisija gotova, ugasite televizor. Mislim da vam je to već jasno zašto je to značajno. Izaberite emisije koje promovišu pozitivne vrednosti koje želite da vaše dete usvoji. I tada ćete imati dobru televiziju. Razgovarajte sa detetom o sadržaju koji gleda, šta je saznalo, i razgovarajte o tome šta je saznalo u emisiji. Šta on misli zašto je određeni lik nešto uradio? Šta bi on uradio? I tako dalje. Jako važno. Učite dete da mogu da urade, da ne mogu da urade sve ono što može crtani film. Ukažite im na to, razgovarajte sa njim. I učite ga, znači, na taj način razlici između stvarnog i ono što nije. Isključite televiziju za vreme obroka. Jako značajno. Danas su u toku dana zaista retki trenuci kada se porodica okupi. Obezbedite te trenutke i to jeste najčešće za vreme obroka. I onda obezbedite dobru atmosferu, ugasite televiziju. Ohrabrujte dete i u drugim aktivnostima, kao što smo rekli, u igri, čitanju knjiga, slagalicama, društvenim igrama koje zaboravljamo. I vršnjake, to smo imali vremena da pričamo o tome. Ispunite prostoriju gde je televizor i drugim sadržajima. Zato nemojte da ono, televizija ima centralno mesto i tu nema ništa više. Neka u toj prostoriji budu i knjige, i igračke, i neke društvene igre i nemojte da taj daljinski upravljač ili opet s druge strane kompjuter, pa onda ovako još stavimo na 100 i mobilne telefone i da to ima centralno mesto. I zašto se onda čudimo što deca baš to žele. Znači, preporuka je da što i dete mlađe, taj daljinski upravljač sklonite negde na policu. Nemojte da bude lako dostupan detetu. Naravno da će dete poželeti da uradi isto ono što i vi.
i da će vrlo brzo naučiti kako da upali televiziju. Je li tako? Budite dobar primer svom detetu. Ograničite vreme gledanja televiziji sebi. Ali da ne vraćam one sličice unazad. Osvestite koliko vremena i u kojim svem trenucima kada je dete pored vas, vi koristite računar. I još važnije, koristite mobilni telefon. Nije toliko važno da u istom trenutku odgovorite na svaku poruku, a pogotovo na svaki mail. Nemojte biti toliko dostupni putem medija. I ono što mi je takođe važno na kraju ovog našeg dela, onda ostavljamo vreme za pitanja ukoliko imate, a negde bih volela da taj utisak i ponesemo sa ove tribine. U prošlog meseca, da, u istom ovom prostoru, bila je jedna važna, održana jedna važna tribina na temu zračenje javnosti. Koliko smo izloženi zračenju, što u medicinske svrhe, a s druge strane, eto, jednim delom se izlažemo i korišćenjem ovih medija. Ali negde i na toj tribini je pokrenuta inicijativa, ja verujem da se mi negde možemo pridružiti tome, a to je da je neophodno medijsko opismenjavanje dece i da bi sa tim trebalo početi već u vrtiću, kao što im govorimo o bezbednosti u saobraćaju, da tako isto treba da ih opismenimo i medijski. Da deca znaju kako pravilno medije da koriste i ono što je još važnije, kako da se zaštite od onih. I da imaju kritičko mišljenje prema određenim sadržajima. To u školi može da bude izborni predmet. U mnogim zemljama, razvijenim zemljama, takav predmet i postoji. Pa kad idemo već ka Evropi, ajde da onako unapred, da ne čekamo da nam se to ponudi kao izborni predmet, nego da i mi ponudimo takvu jednu značajnu, pokrenemo tako jednu značajnu inicijativu, a dok se to ne desi, da mi kao roditelji ih budemo barem dobri primeri. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i ako imate pitanje, izvolite. Hvala vam.